Raj je način u kome možete koristiti pozitivan kijaj da dobrim utičete na nešto što je negativno. Međutim, da biste mogli da ekstenzirate pozitivan ki, morate sami da budete pozitivni. Hoću da kažem da sve što mislimo, kažemo ili uradimo je neki energijski proces i ostavlja svoj trag, ne može da se izbriše. Zbog toga bi trebali da budemo veoma pažljivi šta mislimo, šta govorimo i šta radimo. Zato što negativnosti unose samo minuse u naše živote. S druge strane, ako smo pozitivni, to donosi dobro u naše živote. Ja ću pokazati sada kako da uradite kibare. Shippu Uchu Rei Kan no Soku Genjo.